Pošto sam i dalje u fazi izbjegavanja uvoda, jer mi dalje to neprirodno deluje, što god da kažem, krenut ćemo sa tim da vam se od srca iz dubine svoje duše zahvaljujem na svim predivnim komentarima ispod posljednjeg videa, tačnije videa posvećenom mom životu u Beču, znači novi serijal Život u Beču, video dobijanje vize, što sam sad rekla. Ukoliko ga niste pogledali, ostavit ću vam link pa možete da vidite o čemu ja tu pričam. Za sve vas koji ste ostavili neki komentar, od srca vam hvala. Puno sam poruka dobila na Instagramu od devojaka da mi traže da... Jedna devojka mi napisala izbaci sve videe i serijala odjedno. Tako da, kad bih ja mogla vama... Mislim, stvarno nije kliše, ali kad bih svaki youtuber koji to kaže... Mislim da zaista misli, jer znam da ja to zaista mislim. Kad bih samo mogla da vam dočaram koliko meni to znači, koliko sam ja toga dana motivaciju imala da snimim još 5 videa, jer vidim da nekome to služi i baš mi je drago zbog toga. Imala sam u planu, kao što sam u tom videu rekla, da danas pričamo o tome, ono, kako učenju nemačkog jezika, o učenju jezika, kursevi, šta... vam ja onako savjetujem šta ne i slično, ali sam onda malo dublje razmišljala i mislim da je mnogo bolje da danas pričamo o stanovima, tačnije kako da pronađete stan, koji je ovdje caka, eto i o svemu tome. Nekako mi to deluje bitnije i hitnije nego to da učite jezik, jer možete da se snađete ovdje s engleskim, a mnogo češće ćete se snaći sa našim jezikom nego, ili turskim možda, nego engleskim. Ovako, što se tiče stanova, moram odmah da kažem da smo mi, otprilike malo jače od pola godine, ne, koliko razmišljam, dugo, svakako, 10 mjeseci, smo mi živali sa Makijevim roditeljima u Makijevom stanu gdje on cijelo život živao. Tako da mi u tom nekom prvom periodu, prve 2-3 mjeseca, ni nismo tražili aktivno stan, jer je bilo potrebno da se ja priviknem i išla sam na te kurse i slično. Ali smo se onda upustili u tu priču sa traženjem stanova koja je trajala do maja ove godine. Evo ovako, krenut ćemo onako, reći ćemo otprilike tu neku osnovu. Što se tiče stanova ovdje, postoje naravno državni stanovi, postoje naravno privatni stanovi, kao i svuda u svijetu, i postoje državni stanovi. Što se tiče privatnih stanova, to je varijanta koju ljudi onako, koji se trude ljudi da izbjegavaju ili koriste u situacijama kada zaista više ono, ne mogu da nađu stan ili ono na prvu, dođete ovdje prvi nedlju dana ste već potreban, nam je hitno stan, onda ćete izabrati neki privatni stan. Ti stanovi su skupi, onako poprilično, recimo za stan od 45 kvadrata vi možete da platite između 600-700 evra, recimo, zavisi od toga na kojoj lokaciji, kako je sređeno, u kom je stanju zgrada i sl. Tako da to jeste skupo. Pogotovo, recimo, ako dođe neka porodica, znači može žena sa dvoje dece, potrebno nam je stan od minimum 60 kvadrata, da bar deci imaju istu svoju sobu i to možete onako poprilično da platite. Zato ljudi traže neke jeftinije alternative. Postoje stanovi koji se ovdje zovu VG stanovi. I to su stanovi u kojima najčešće odlaze, odnosno stanovi koje najčešće biraju studenti ili eto tako mlađi ljudi, mlađi parovi i slično. To je recimo ovako, to su stanovi koje iznajmljuje dvoje više ljudi. Recimo stan od 100 kvadrata može, u tom stanu mogu da borave i do dve porodice. Recimo, najčešće su to stanovi gdje imate zasebne spavaće sobe, jel? I delite sa nekim kuhinju i kupatilo. To je ovdje onako baš ultra popularno, ajde da kažem. Ti stanovi uglavnom koštuju recimo do 300-350 evra. Plaćate za svoju sobu, kupatilo i kuhinju delite sa nekim, možda čak i dnevni boravak, zavisno od toga kakav je stan. I uglavnom su tu uračunati i troškovi.
čini mi se, nisam tačno sigurna, ali ukoliko nisu uračunati troškovi, troškove plaćate dodatno nekih recimo 50-70 evra, mislim opet sve to naravno zavisi. To je, prema mom nekom mišljenju, odlična varijanta za nekoga koja je tek došao ovde. Ne biste da budete sami, opet ne znate, ne poznajete grad, ne poznajete ljude, ne znate kako da nađete nešto bolje, to je odlična varijanta. Znam da postoji ona varijanta da prosto eto bojite se, da živite sa nekim drugim, ono da pogotovo kad dođete tako nađete neki oglas, ne znate kakav je neko i slično, da potrebno je onako i petlja za tako nešto. Ali ja nisam zaista čula ni za jedan negativan slučaj, a znam dosta ljudi koji žive u tim, da kažemo, VG stanovima. To su obični stanovi, nemate vi neku posebnu zgradu, pa da se to zove VG, to može bilo koji stan da bude. To je na principu kao eto kod nas kada živite privatno i nađete nekog cimera. To je to. E sad, ono što nisam rekla, postoji sajt koji se zove Willhaben, ja ću vam ostaviti link. To je sajt za sve i svašta. Mislim da je kod nas jedno vreme postojao tipa Limundo ili Kupindo ili tako nešto, ali naravno ovde je to zaista ozbiljna stvar. Kogod da nešto traži da kupi od igle do lokomotive, što se kaže, ode na taj sajt. Tako da tu možete da nađete svašta da kupite, ali možete da nađete i kako da kažem, bože, stanove ili kuće, bilo da li za iznajmljivanje ili za kupovinu. To je znači sajt kojima ljudi najčešće pribegavaju i eto, ukoliko ste u potrazi, uđete tu, možete naravno da stavite razne one filtere koje opštinu želite, koliki stan, do koliko novca i slično. Tako smo mi na kraju i našli naš stan. Ono što je nezgodno sa tim sajtom jeste da tu morate da budete ultra brzi. Bukvalno neki oglas koji je onako solidan, da ne kažem neki odličan oglas, odličan stan, može da se proda za, odnosno da ode za pola sata. Tako da je to malo onako i sreća bitna ukoliko tražite nešto specifično, jer svi ti dobri sajtovi, ljudi borave na tim sajtovima, iz iskustva znam, po ono 10 sati dnevno, i kad god uhvate neku priliku odmah uđu i gledaju i refrešuju stranicu i slično, ali opet tu, ajde da kažem, često, jako često nalazite stanove ili smeštaje, da kažem. E sad, postoje još dve grupe na Facebooku, jedna je od njih OSI, i OSI Beč i XU studenti u Beču, i to ću vam ostaviti, nadam se, verujem da većina vas ima Facebook profil. To su stranice, odnosno grupe, najčešće, to tačnije, to su grupe posvećene studentima, ali tu također možete da nađete raznorazne neke stvari. To je recimo kao kod nas grupa studentski beogradskog univerziteta ili studenti Beogradskog univerziteta ili tako se nešto zvala ta grupa ili zove, ne znam da li još uvijek postoji. Znači, tu možete, naravno, vezane su najčešće stvari za fakultet, za dobijanje vize i tako te neke studentske, ali možete da nađete čim neko izbaci oglas, ono, traži cimera, cimerku, možete to da vidite. Tako da, i to mi je to topla preporuka. Sa druge strane, Google je uvek tu, to je ono, ukucate šta vam treba i onda imate milion još nekih, naravno, drugih sajtova. Ja vam pričam za ove za koje ja znam, za koje su u mom okruženju najpopularniji, o kojima znam da i drugi ljudi i drugi studenti i slično pričaju. Eto, to je znači što se tiče tih privatnih stanova, neću nešto, nema šta tačno, je nešto tu više da vam kažem. Najčešće su svi stanovi, bilo privatni ili državni, neopremljeni, tako da sve kupujete sami, od kašike do, ne znam, veš mašine, ormana i slično. Tako da i to znam da za neki početni period jeste i finansijski malo onako teže izvesti kada dođete i kad ste tek ovde mjesec, dva, znam da bude teško. Ali eto, zato imate i tu neku alternativu, te neke VG stanove, i verujem da dobro dođe za početnih par mjeseci. A s druge strane, to je stvarno isplativo. Vi recimo platite, ne znam, možda recimo 200, 300 evra
ili 350 evra ukupno računi i sve to. I onda možete i dosta da uštedite, pa za onda nakon nekog perioda da možete sami svoj stan da unajmite. Najčešće što se dešava kod privatnih stanova jeste naravno da plaćate kauciju i plaćate taj neki depozit. To ovde ume da bude zaista bezobrazno što se tiče cene. To ti makleri baš mogu da vam se onako lepo, mogu lepo da zarade po 1000 i po 2000 evra, zavisi koliko tih kaucija oni, koliko tih stanarina unapred uzmu, tako 3-4 uglavnom. Tako da što se tiče tih privatnih stanova, ukoliko vam nije zort, ukoliko možete da pričekate, ukoliko imate da je, ukoliko vam je primamljiva ta ideja što se tiče tih VG stanova, eto, odložite koliko god da možete. E sad, sa druge strane, postoje državni stanovi i to je ovde fenomenalna stvar. Sad to u Srbiji ne postoji. To su stanovi, znači državni, vi iznajemljujete stan od države. E sad, i tu postoje razne neke varijante i vidim da će ovaj video trajati i trajati. E sad, najčešće kada nekoga pitate za te državne stanove, to su Vina Vonen stanovi. I najčešće se ljudi opredeljuju za to, a postoji organizacija, nije organizacija, ne znam kako bih nazvala, znači to je državno i tu se prijavljujete i dobijete stanove. I postoji isto tako Socijalbau, to su isto, sad kad kažem Socijalbau to odmah sigurno na ljudima sa Balkana zvuči socijalni stanovi, to nešto nije u redu. Ne, to znači da je država pomogla tim zgradama da se izgrade. To nema nikakve veze sa vašim statusom. Čak su u neku ruku puno skuplje od tih Vina Vonen stanova. Što se tiče tih Vina Vonen stanova, to možete, znači postoji, imaju svoje prostorije gde možete da odete i da se sve raspitate. Imate sve i online, tačnije na internetu, imaju njihovu stranicu. Tu, ajde ovako, u najkraćim crtama, pošto stvarno da ne bi ovaj video baš dugo trajao, ukoliko želite snimat ću vam posebno Vina Vonen i Socijalbau i razliku i slično, ukoliko vam ovo ne bude dovoljno. Ali u najkraćim crtama vi se tu prijavljate i čekate da vas oni pozovu da vi vidite neki stan. Znači, kada se prijavljate, imate raznu neku dokumentaciju koju morate da predate. Između ostalog, primanja su tu od velike važnosti, baš im je bitno koliko primate, u zavisnosti od toga zavisi i koliki ćete stan dobiti. Mi smo za to predali, ali sad tu postoji fora ukoliko, pošto je Mario ovde rođen, on je mogao to odmah da dobije. Postoji neka fora zato što je on rođen ovde, nikada se nije selio iz starog stana, pa je onda mogao to još brže da dobije. Ali se onda pojavljam tu ja, koja nisam prvo iz Evropske unije, drugo ovde sam tada došla tek i samim tim nemam pravo da zahtevam taj stan, odnosno ja se uopšte ne računam u tom procesu. Sve bi išlo samo isključivo preko Marija, kao da ja ne postojim, zato što vi morate da boravite, sad slagaću vas, da li 2 godine ili 5, to ću morati Marija da pitam, mislim da 5 godine, morate da imate vizu na 5 godina da bi mogli da predate za te stanove, a kada predate za taj stan, čeka se u proseku do 2 godine. Može da se desi da nešto malo manje, nešto kraće, nešto duže. Te stanove najčešće uzimaju, ajde da tako kažem, tinejdžeri koji se prijavljuju recimo sa 16-17 i onda dok su još uvijek roditelja, ti godinu, dve čekaju, dobiju stan i automatski se isele. Mi smo bili u tom procesu, verujte mi, sve smo probali, nije postojao način. Jedini je način bio da ukoliko zatrudni možemo da dobijemo stan, ali tek kada bih se porodila. Tako da nismo imali baš u planu da ostavim trudna da bi našli stan. I onda prijavili smo se, bili smo u fazonu, ukoliko nešto iskrsne u naredne 2 godine, super, ukoliko ne, ok, čekat ćemo. Postoje isto tako to i stanovi, znači koje mesečno plaćate, dajete unapred kauciju koja vam se vraća, odnosno postoje neki procenat koji se na godišnji nivo uzima, ali generalno kada izađete iz stana vam se vraća. I postoje stanovi za koje vi, Genossenschaft se zovu, dajete unapred određenu
količinu novca 10, 15, 30 hiljada evra, ali nakon recimo 10 godina, isto je to ugovorom propisano, ne, nisam tačno sigurna, ovaj, znam samo za slučaj nakon, znači, 10 godina, vi imate pravo da taj stan od njih otkupite. Znači, ono što ste mesečno davali, znači u tih 10 godina, i plus onaj ulazak koji ste vi dali, vi onda imate pravo da kupite taj stan mnogo povoljnije nego što bi ga neko drugi kupio, zato što ste bili u njemu i zato što se to po nekim, nisam tačno sigurna, zakonima kako i računa. Tako da ta varijanta je s jedne strane fenomenalna. Jeste, morate da imate ulaz, znači morate recimo 20.000 da date, 10 godina živite u tom stanu, ali nakon toga vaš taj stan možete da kupite. Tako da je to super varijanta. A postoje naravno i stanovi obični gde vi samo plaćate mesečnu kiriju. Mislim da je to što se tiče tih vinovone stanova. Što se tiče socijalba u stanova, mi smo takav stan dobili. Da, inače su ti stanovi, to nisam rekla, državni stanovi su otprilike za 30% jeftiniji nego privatni. Recimo, naš stan ima 68 kvadrata i mi ga plaćamo 425 evra mesečno, što je fenomenalna cena i svako ko čuje nije, ne može da veruje, rekli bi da plaćamo pa sigurno oko 700 evra. Što se tiče tih socijalba stanova, također postoji stranica gde vi odete i gde se prijavljujete, znači nije proces čekanja, možete da dobijete stan za mesec, dana, dva, imate stanove za koje se vi prijavljujete i onda vam u nekom trenutku, ukoliko oni smatraju da vi budete pozvani da vidite taj stan, naravno kao i još 30-ak drugih ljudi, i onda vi na osnovu toga, ako vam se taj stan svidi, vi im potvrdan mail šaljete da ste zainteresovani. Ukoliko oni odluče vas da izaberu, onda to je to, javlju vam da dođete, mislim da je stan vaš, da možete da potpišete ugovor. Sa ovim stanovima je fora ta što vi morate da imate, što ne da morate, ali se najčešće veća količina novca uplaćuje unapred. Recimo 7-80 hiljada evra. Mi smo se prijavljivali online za te neke stanove, par stanova smo i videli i bili smo okej, mislim, zadovoljni, recimo za 350-400 evra odlično smo stanove videli. Međutim, jedno večer smo mi tako, tačnije ja na Vilhabenu, a ja tako kada zapnem da nešto mora sada da nađemo, znači ja sam rekla sebi, mi se u maju selimo i to je meni bilo fiksno, znači ja sam znala da ja u maju izlazim iz tog stana, nisam znala da ću, onda sam je ono bilo fazono, mi se selimo. I eto tako, mislim, univerzum je to naravno mene poslušao. Ja sam jedno večer tako blejala i ono, mislim, ne znam na koliko smo mi adresa slali, mailove, koliko smo brojeva zvali za sve moguće, bilo privatni ili države stanove. I ja sam vidjela ovaj stan nekako, mi onako bilo, čak se i nisam sutradan dobro sećala o čemu se radi. Znam da sam rekla Mario, znači ovo nije realno, koliko je dobro, odmah se prijavljuju. Međutim, prijavili smo se, ali nešto, moram da priznam da nismo bili 100% sigurni s tim, što zbog toga što je ulaz bio stvarno veliki i nismo znali da li mi to možemo da podnesemo financijski, a s druge strane nismo ni znali da li ta žena baš hoće nas dva mlada para, dobro, ok, on radi, ali ja sam tek došla, još nisam počela da radim, ono, da li bi nas ona izabrala. To se tako nešto desilo da je u februaru Mario je došao da vidi baš taj dan kada se moja drugarica Marijana udavala, ja sam bila već kod nje, on je došao da vidi stan. Ta žena je bila oduševljena njim i rekla, ona ima ovaj stan je fenomenalan, znači gledat ćete nekada room tour kada ga sredimo u potpunosti. Ta žena je rekla da je ona imala, da ima 20-ak potencijalnih ljudi. I mi smo, ja sam onako nadala sam se jer je stan bruka, ali sam bila ono fazonu, moram da budem i realna, mislim, prijavljivali su se ljudi koji su nudili po veću količinu nego što je ona tražila, čak i po 5-6 hiljada evra. Tako da sam bila u fazonu, ne znam da li će biti realna ili će biti više ta finansijska strana bitna, ali ona je bila oduševljena tim što smo mi mladi, što grizemo, što hoćemo sve da se boremo, što nam se sviđa stan, zna da bi u njemu uživali. Prosto smo kliknuli sa tom ženom.
Fora je, naravno, ona je odjavila stan, ali mi doma nismo mogli, po zakonu 3 mjeseca nismo mogli ranije da uđemo u stan. To kada bude sve bilo za stan, ispričat ću vam. Možda vam je čudno jer sam bukvalno u sred rečenice prekinula da pričam i onda me sada vidite sa ovim ušima i u drugoj majici i možda čak vam je i kadar malo iskrivljen, zato što mi nešto kamera, ne znam, ne mogu uopšte da je podesim da bude ravna, ali morala sam da završim ovaj video kako dolikuje. Uglavnom, snimala sam, znači ovaj drugi dan, zato sam, znači drugi deo videa koji snimam, samo kraj, jer sam se juče toliko raspričala da je uopšte nisam videla da nemam, da mi je baterija pri kraju i da nemam više memorije, a bilo je bukvalno 15 do 4, morala sam da krenem na posao. I toliko sam imala želju sinoć da vam snimim, ali kada sam došla kući i namestila osvjetljenje, bilo je nekako previše mračno i nisam htjela da previše uništim ovaj video. Trudila sam se, odgledala sam onako brzinski klip, trudila sam se da vam ispričam onako nešto iz duše, mislim, kako da kažem, bez nekog većeg koncepta, imala sam otprilike ideju šta želim da vam kažem i nadam se da vam je to okej. Ja više volim takve videe jer mi onda stvarno padaju razne stvari na pamet i stvarno vam lepo to pričam. E sad, postoje naravno stvari koje nisam rekla, ali s obzirom na to da će ovaj video trajati možda i 40 minuta, ja neću više dužiti. Rekla sam vam otprilike, ispričala sam vam situaciju kakva je sa privatnim i državnim stanovima, ispričala sam vam čak i našu situaciju sa stanom u kome smo mi. Puno stvari o kojima želim da pričam i koje treba da vam još kažem, recimo šta to smete, da kažem, ajde da radite u privatnim stanovima, šta ne smete, šta smete u državnim, šta ne smete i slično, ali to ću sve ostaviti za neki drugi video. Ukoliko budete zainteresovani, ukoliko vas to uopšte privuče i slično, pišite mi ukoliko imate još neka dodatna pitanja, lakše će meni biti da na osnovu vaših pitanja, vaše želje, vaših potreba da vam ja snimim taj neki nastavak. Nadam se da sam nekome pomogla, znam par devojaka koje čekaju ovaj video i nadam se da će vam služiti. Imat ćete sve linkove u opisu, sve što sam spomenula. Ukoliko nađem još nešto dodatno, isto ćete imati u opisu. Vi budite slobodni da pitate šta god želite. Obavezno me zapratite na Instagramu, tu možemo da se dopisujemo bukvalno svakoga dana. Ja sam otprilike 20 sati online, u najbržem roku vidim tu poruke i to je mreža na kojoj sam non stop, znači bukvalno je Mario u fazonu, zabranit ću ti, razvešću se od tebe ukoliko ne smanjiš malo tu bleju na Instagramu. Ljubim vas puno, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!